dragi moji, ja odlučila da vam snimim night rutinu. Zašto mi se vidi već šalje Milica? Nemoj to da snimaš. Tako da, uživajte. Ne znam kako će ispasti jer mi se spava. Sad sam vam snimila video gdje sam bila ono kao bukvalno i tako sam raspoložena. Tamo sam vam rekla da će vjerojatno vlogmas biti. To jest kada bude baš vlog. A sada ne znam šta ću da snimam. Snimat ću kako skidam šminku. Ono kao bravo. Ali dobro, snimam vam night rutinu i enjoy. I lustr. Sam predstavila svoj lustr. Ovo je lustr koji se nalazi u mom kupatilu. Gledala sam vas, nije ovo moje kupatilo, ovo je Sofijino kupatilo. Haha, Sofija već ima kupatilo, by the way. Mi ćemo šta raditi? Mi ćemo skinuti šminku sa ovog seksi lica, moga lica. I onda će ona biti ne baš toliko seksi, tako da moram što više da vam pričam i snimam dok je ona seksi. Ako pričam ovoliko seksi, ovo mislim da neće biti dobro za YouTube video, ali da, kao under 18. Što ćemo raditi jeste skinut ćemo ovu divnu spavačicu mojih divnih nogu. I idemo gde? Na tuširanje. Skinemo spavačicu. To izgleda evo ovako. Mislim da upreš. Ovdje. Tada. Skinemo jednu ruku. I montuju drugu ruku. Sve pada i mi krećemo. Naravno. Ovako seksi da ih ovako hodamo do kupatila. Idemo. Ja se tuširam trenutno amuažom. A obično volim da koristim i ovaj Hermes. Također mogu da vam preporučim ovaj conditioner. Nije loš. Međutim, za kosu ja preporučujem, ovo stvarno nije loše, a preporučujem, obožavam ovu masku da znate. Znači, kosa posle ovoga je bukvalno svilenkasta. Mala recenzije, ovo je stvarno top za protiv žutila tipa u kosti. Međutim, ovo peče, morate polako ako ste na primjer na moru i ako ovo stavljate, a glava vam je izgorela ako ne nosite šešire i kačkete, onda oprezno stavljam, zato što stvarno može da ono izazove ažoku, kako se kaže, opekotine. Tako da, ali je super. Samo pooprezno. By the way, ja obično skidam šminku pod tušem, međutim sada ću ovdje skinuti da biste vi vidjeli nešto. I ono kao continuing. Mislim se ne kaže continuing, nego let's continue, ali nebitno, ja ću ostaviti naravno svoj lapsus. Ili se kaže continuing i onda se opet ispalo glupo, ja ne znam, pišite komentar. Što sam se setila? Setila sam se svog prošlog vlogmasa, setila sam se svog night rutina, setila sam se toga kako sam odlepljivala trepavice, ako neko nije gledao idete da vidite. I mislim da ova night rutina sigurno neće nadmašiti onu, osim ako se ne okliznem, padnem i to snimim. Tako da, bit će dosta vlogmas, tako da moramo nešto da izbacimo i da snimimo, zato što Milica, mama 4 dece, ne može ništa da snimi, decu ne snimam. Boring. I da, ovo je savršen rakurs, još uvijek snimam da bi imala duže šminku u videu. Ja ću se zvati Milica u kupatilu, Milica i kupatilo. I Milica posle neće moći da zaspi posle ovog snimanja i lupanja gluposti. Milica je legla da porazgovara sa vama. Kako ovdje u Rusiji kažu po duša. Da vam se otvori. Ne znam. Imam neko raspoloženje koje je čudno. Ne znam šta mi je. Melanholije mi je hoćela. Šta li je uopšte melanholija? Imam period kada volim da lupam gluposti i baš mi je top. Samo sa sobom se smejem. Sama sebi dovoljno. I tako, htjela sam da kažem da ja se nadam da većina vas kapira da je moj vlog, to jest moj YouTube kanal zabavnog humorističkog karaktera. Naravno, ovo je moglo da padne na mene, da mi polomi ne znam ja šta. I onda bi ovo bilo najgledaniji night rutin od prvog. Znači, ako mi samo ovo bude palo na ovako, mi polomi neki zub, morat ću kupim novi. I ovdje će da me boli, tako da nemojte mi padne telefon, nadamo se da neće. I nadam se me čujete ako nisam prekrila zvučnik, što vjerojatno ja sam uradila.
Šta sam htjela da kažem? Da, valjda shvatite da je moj YouTube kanal zabavno-humorističkog karaktera i da ja volim ovako da lupetam gluposti, da se meni dopada to što ja vas zasmejavam, što vam podižem raspoloženje. Mislim, ja volim da gledam takve kanale kad neko lupa gluposti ili kad ne seče lapsuse i to što priča ili se zbuni ili ne znam ja šta. Naravno, moj kanal nije takav da sad ja ne znam, baš skroz životni, da ništa ne sečem, da izbacujem sve život, nije takav. Mislim, kome se sviđa, sviđa se, kome se ne sviđa, kako kažu, daleko ti lepa kuća, ili tako nešto, ja mislim da se kaže. Nisam to čula na 10 godina, mislim da se tako nešto kaže, razumeli ste me. U suštini, Milica, ovo je najtrutin, a ti vodiš ovakve razgovore divno. I ne znam da li trebam da ubacim još nešto, tipa kad sam došla kući i tipa ja nešto radim pred spavanje. Ili ne, najtrutina može samo u kupatilu, pošto sam rešila da moja najtrutina bude u kupatilu. I da ću ja samo snimati kupatilo. I na tu ideju sam došla pre 10 minuta. Tako da blage veze nemam na što će ovo da liči, ništa ne spremam, ne pripremam i pričam 20-30 minuta, pa to pijemo sigurno 5 minuta video već. Tako da, ništa, idemo da skidamo šminku. Istuširali smo se. I toto, mislim, ja bukvalno skidam šminku kad se tuširam, međutim, izašla sam, snimala sam vam čime se tuširam, šta radim, čime perem kosu. Davala sam rekomendacije, preporuke. Tako da idemo na tuširanje pravo, skidamo. Rekla sam da moram da vam skidam šminku ovde vas snimala, pošto ne mogu da snimam glava ono kao serum ovoliko. Ovo je neverovatno kad ja dobijem inspiraciju. Bože me sačuje ko će ovo da gleda. Ali dobro. Držite se i gledajte do kraja. Ljubim vas. Ajde, odem skidam šminku. Znači, gledam što ja snimam. Zato što moram skinem šminku i to moram da vam snimim i onda neću moći ništa više da ubacujem, tako da spremite se, Milica skida šminku, biće katastrofa. Spava mi se. Umorna sam, popila sam Deraflu i kao drogirana sam. Kao drogiran, kao programiran, na. Ne znam kako ide dalje, evo koliko je to stara pesma. Uglavnom, spremite se, monster is coming. Ajde, ljubim, čao. Ja skapirala da ne znam gde da stavim telefon. Gde će ovo da stoji da bih ja snimila? Ljudi, ja realno ne znam gde da stavim kameru. Ali realno ne znam gde da stavim kameru. Kako da vam snimim sad? Od pozadnje. Snimat ćemo od pozadnje. Ništa nećete vidjeti. Prvo lice umijem sapunom. Posle toga obično micelarnom vodom koja mi nestaje, imaću bukvalno za još 3-4 dana. Posle toga skidam vatom i ovim Innisfree. Ovo je stvarno top. Ovo sam kupila u Koreji. Ovo je linija ovo je za brightening lotion tipa. I posle toga stavljam isto kremicu koja mi je ovdje. Posle toga stavljam ovu kremicu iz iste serije. Imam još jednu koja odmah tipa posvetljuje kožu. Ne znam šta ona ima u sebi, pokazat ću vam kada je otvorim, pošto još nisam otvorila. I ovo stvarno osvetljava lice ako imate neke post-akne ili ako imate pigmentaciju. Od toga pati dosta trudnica, to je bivših trudnica. Tako da ovo stvarno pomaže. Ovo i ovo je top, ako budete našli, kupite. Super je. I posle toga stavljam maskicu. Sad sam uzela ovu. Gel Recovering Mask. Ne stavljam svake noći, svake drugi. Tako da ne znam, nisam ovo još probao, sad ćemo da vidimo kako je. To je to. Ništa, idem, skidam i vidimo se posle. I žao mi nisam imala gde da stavim telefon na drugo mesto trenutno u ovom kupatilu, zato što ne snimam sva. Tako da rešili smo da radimo u Sofiji na night routine. I ja obično volim da skidam šminku sapunom. Ja, kako sam rekla, ja skidam pod tušem, tako da uglavnom skidam kupkom. Znam da to vjerovatno nije toliko dobro za kožu, međutim,
to je ono kako ja radim. Ja ovdje pokazujem bukvalno kako jeste. Tako da skidamo šminku prvo sapunom, posle toga ide micelarna voda kao što ćete vidjeti, posle ide losjan i bez šminke se treba voditi, tako da nemam ni trebavice, tako da sve ovo sada izgleda mnogo gore nego kada ide ovo. Ide ova maskica i završili smo. Ovdje je zaokice i nosić i čelo. Znam da je malo neobičnija night rutina, međutim tako je ispala. Bukvalno u posljednjem momentu rešila da snimam. Nadam se da vam se dopada. Ljubim vas sve. Ćao.